sobe. Da soba ne postoji, ja bi se s Kristinom družila. Ona meni cool ovako zablaju, družimo se, pričamo sve, simpatična je, zanimljiva je, nije dosada, nije... Znači, da ne postoji sloba, da sloba se nikada nije desi, da ona ne, kao o čovjek ne postoji, da ona neka za drugarka koja je ušla ovde, ja bi se sigurno družila. Ali ne mogu. Ne mogu, nije normalno da se ja s njom družim. To mi je mama rekla, ja sam iskulirala tu. Rekla mi je to da se setiš šta ti je rekla za novu godinu kad je ušla. Setila sam se, malo kasno. Mislim, nije kasno, ali to je to. Doći. Ajde, neću se. Pa ima to ti si izvijekli. Ajde. Ajde. Imamo samo da se na sredi. Malo se sačekaj i ohladi se od kupanja. Ajde. Ajde.